nastavljam sa radom sa svojom putujućom kancelarijom i drago mi je što veliki broj ljudi zaista dolazi na razgovor. Ja sam za ovih 7 dana imao skoro 400 različitih mailova i poziva da ljudi da dođemo u određene delove grada, što samo govori da ljudi vide da možemo da rešavamo probleme. Dosta problema može se reši sa malo boljom organizacijom i sa malo dobre volje. Čak i sa ne puno para. Neki problemi naravno zahtevaju malo više novca, neki problemi zahtevaju i više rada, ali ako tako budemo radili, možemo da kažemo da ćemo učiniti da svako mesto bude bolje za život. Ovi ljudi ovde imaju problem vode i hvala Bogu ovde smo već dosta toga uradili i oni će već 15. oktobra dobiti vodu i oni će taj problem rešiti. Radimo problem kanalizacije, odnosno rešavamo tu narednih 2 godine maksimum, oni će imati kanalizaciju, ali ima tu puno sitnih stvari koje nama izgledaju sitno, ali njima su životne. Recimo, zašto ne bi imali u novom domu kulture, ne novom, ovom koji rekonstruišemo, imali prostor za decu? Nema veze što ovde ima, koliko su rekli, 8, 10 dece. Ta deca isto treba da imaju neki svoj mali vrtić ovde. Zašto ne bismo uradili trotoare tamo gde deca idu da ne idu po ulici? Zašto ne bismo negde pojačali javnu rasvetu? Čuli ste sami da postoji gomila komunalnih problema koji će postojati za 20, za 30 godina, uveć će biti neki problem koji mogu da se rešava. I ja tako vidim svoj posao i zato sam i napravio ovu kancelariju. Da mogu da pričam sa ljudima, napravimo zapisnik, popišemo šta smo sve uradili, pošaljem i zapisnik i dođem posle 5-6 meseci i vidimo šta smo uradili. I zato mi je drago što se ljudi odazivaju, što samo govori da problema ima puno, a još druga strana što ljudi veruju da možemo da rešavamo te stvari zajedno. I naravno, stvari u njihovoj organizaciji, stvari u tome da oni se dobro organizuju, da na taj način i oni nešto učine da svako mesto bude bolje za život. I mnogo mi je drago što smo organizali ovu dečju predstave, jer to ono što meni smeta, ja to često govorim sa našim pozorištima, Beograd nije samo Terazije i Vračar i Novi Beograd i Stari grad. Beograd su 7 prigradskih opština. Kada su ljudi iz nekog, ovo je manje selo, iz nekog većeg sela vidjeli recimo predstavu Jugoslovenskog dramskog pozorišta ili Beogradskog dramskog, i oni plaćaju to pozorište, isto kao što plaćaju i drugi građani. I zato kad ja odem, ovde ostaje dečija predstava, oni će imati, ta deca će videti predstavu, znači neće zavisiti od toga da li njihovi roditelji imaju da ih stave u kola, da odu, prvo da li imaju vreme, ovde su čak i pare manji problem, da imaju vreme da izgube, treba im sat i nešto do Beograda, pa da sačekaju predstavu, pa se završi predstava, pa ih odvedu negde, da potroše 5-6 sati na njih. Možda nemaju mogućnost, možda imaju posla na njivi. Zato deca treba da imaju i ovde predstave. Tako da ćemo sad raditi to u svim selima i kao što vidite, to je dobro. Nije to juče, uvek je tako bilo, uvek je postao razlika među centar grada i prigradskih naselja. Ja mislim da vi i tu se trudim i zaista to je moja politika poslednjih 7 godina, mi više mnogo sredstava uložemo u prigradske opštine. Jer oni treba da nadoknade taj nedostatak koji imaju. Ima nekih prednosti ovde, ovde imate čist vazduh, to nemate u centru grada. Imate neke stvari koje su bolje za život, ali suština je povezati Beograd infrastrukturno da vi možete da živite u Barevu i da radite u Beogradu. Zato je važan ovaj projekat BG Voza, gde mi sad imamo, sad smo pustili BG Voz koji ide 3 puta dnevno od Beograda, Barajevo i Lazarevac. I sad stižete iz centra Barajeva do centra Beograda BG Vozom za 47 minuta. Ne možete to stignuti ni kolima, ni autobusom. Suština je u tome kad se uradi dupli kolosek, onda će on imati svakih 10 minuta u špicu voz i onda čovjek možda živi ovde i da radi u Beogradu i obratno. Znači, naprosto, ovo zahteva da Beograd, zato ja toliko insistiram na prigradskim naseljima, da Beograd postane dobro mesto za život svih ljudi. Ne mislite i znate to i sami, ne žive svi ljudi dobro ni u centru grada, ali činjenica da imaju veće mogućnosti, mogu da odvedu dete u pozorište, mogu da imaju više parkova, imaju veće mogućnosti za društveni život, mogu da vide neku predstavu, mogu da je neki koncert, ovde je to mnogo teže. I zato mi moramo da radimo mnogo više. Ja sam skoro imao sastanak sa pozorištem, ja sam im rekao, ljudi, ja hoću da idete po selima, ne morate svuda, tamo da ima sala u Domu kulture, dođite, podržite predstavu. A zašto ne bi u nekom selu videli predstavu Beogradsko-dramskog pozorišta? Nije to samo privilegija za one ljude koji žive u centru grada. Ja tako razumijem, pravo ste potpuno, ali ovo je način da smanjujemo tu razliku. Da vam kažem, ovo ne finansira niko, kao što sami znate, iz budžeta se ne finansira, ako mislite na troškove i tako, tu nema troškova. Ovi ljudi ovde što su sa nama, oni su svi zaposleni u gradu kao ja i mi to radimo za našu platu. A predsednik opštine obavezamo je da priča sa građanima. Tako što se tiče budžeta, tu troškova nema dodatnih. A što se tiče kampanje, meni stalno postavljaju to pitanje, ne vi, nego stalno mi postavljaju pitanje. Ja ovako radim, ako pratite, a pratite me verovatno, ja ovako radim već 8 godina. I svaki dan sam na terenu i razgovaram sa ljudima. Moj posao je da rešavam probleme ljudi. E sad, ima puno neradnika i u opoziciji i u vlasti.
oni koji se bave politikom, koji još nisu ustali, pošto još nema 10 sati, pa onda od 10 do 12 razmišljaju da će piju kafu s mlekom, neće da piju kafu s mlekom, a znate, ja dođem i završim ovde razgovor, ovde sam rešio, a da sam jedan problem rešio, pa je neki seva, pa rešio sam me nekoliko. Prema tome, ja svako ko mi kaže da sam u kampanji, ja imam samo za njega jednu poruku. Ustani prijatelju ti u 5 ujutru, pa lepo se spremi, pa dođi u Barevo i sedi u 8 da razgovaraš sa ljudima i reši makar jedan problem. Kad rešiš jedan problem, ja sam spreman da čujem svaku primu da mi neko kaže, e, ti si u kampanji. Ja sam u kampanji ili u kampanji rada. Ovo je moj posao, ja ga tako razumem. E sad ja razumem da u Srbiji baš nije običajno da radite vikendom, ali to vam je tako. Tako da nije to kampanja, osim što, ako mislite na i političku kampanju, politička kampanja kad se raspišu izbor. A ovo je kampanja rada i u njoj ću biti sigurna. I mnogo volim kad mi neradnici pričaju, kad me oni pitaju, a to me, mislim, pošto vi me pitate ono što vidite šta drugi pričaju, kad mi neradnici kažu Vesić u kampanji. Jeste, radim. Samo bi, znači, nema nikakav problem. Samo onda da oni ustanu. Ja sutra idem u drugu opštinu. Opet ću da ustanem u 5 ili 6. Ne želim se, zato što me niko nije bio pušima da radi moj posao. Mogu podnesem ostavku ako neću, ako mi je teško. Da više nervira kad mi dođe neki funkcionar i kaže meni mnogo teško. Pa podnesi ostavku, majstor. Što ako ti je teško? Ne može da... Znači, ako si izabran, tvoj posao da rešiš problem. Znači, opet vam kažem, nisam rešio sve probleme, niti je to je suludo. Ali sam, evo, makar sam jedan ili dva rešio. Ja sam za nas, kako da kažem, zaradio svoju platu za današnji dan. I ja to tako razumem.